ono što je najvažnije jeste to što ova baza podataka podrazumeva presjek situacije, kako mi to kažemo, po dubini, znači da se jednostavno vidi suština onoga što je u problemu u životu i uopšte u funkcionisanju osoba s invaliditetom ovde u gradu Užicu. Znači tu se uvek kristališu oni suštinski problemi koji danas tište kad su mlade osobe s invaliditetom, kao i što su i drugi mladi ovde u gradu, recimo to su nezaposlenost, a ja znam, socijalna isključenost, nemogućnost zasnivanja braka i porodice, nedostupnost raznih vrsta usluga, socijalne zaštite, zdravstvene zaštite i svega onoga što je u principu problem koji mi svi znamo ovako deklarativno ili uslovno rečeno paušalno, ali na osnovu ovih podataka vi onda tačno možete da imate presek stanja.